Na centralnoj izbornoj listi Srpske napredne stranke biće promenjeno više od 50% ljudi i tu će biti 30 potpuno novih mladih ljudi, rekao je danas predsednik Srbije i lider SNS-a Aleksandar Vučić. On je na sednici glavnog odbora Srpske napredne stranke istakao da za one koji se nisu dokazali u proteklom periodu neće biti mesta na izbornoj listi. Vučić je naveo da će ta mesta popuniti novi mladi kadrovi i dodao da će, ukoliko SNS dobije poverenja birača u narodnoj vladi, biti 50 do 60% novih ministara. Više od 50% ministara ili 60% ministara biće novi ministri ukoliko dobijemo narodno poverenje, zato što hoćemo ljudima da pokažemo da nismo srasli sa foteljom, da mogu da se menjaju ljudi, ali da nam program i planovi ostaju isti i da je važno da Srbija ide napred, a ne lično bogaćenje i lično korist. Najavio je i značajne promene na listi za narodne poslanike, navodeći da će SNS u odnosu na svoje koalicione partnere imati značajniji broj nego na prethodnim listama. Na centralnoj listi Srpske napredne stranke biće promenjeno više od 50% ljudi. Oni ljudi koji su se pokazali i dokazali svojom borbenošću, oni će ostati na listi, to je veoma mali broj ljudi. Oni koji se na takav način nisu pokazali, oni neće biti na listi. Imaćemo 30 potpuno novih mladih ljudi koje niko do sada nije ni video. I kao što vidite, to vam govorim ne o pričama, nego vam govorim već o preciznim brojevima. Vučić je rekao i da neće biti prelazne vlade pre izbora i da na vlast opozicija može da dođe samo ako joj narod da podršku. On je na sednici glavnog odbora SNS-a rekao da vladu Srbije neće da određuju stranci, nego građani Srbije.